sećam se Andy Milonakis kada je pominjao, pričao nešto o hip-hopu i on rekao jednu rečenicu koja je meni bila genijalna u to vreme, ima tome 15 godina, kaže hip-hop je najbolji kad je autoironičan, znaš, kada je ono self-referenced, razumeš, u tom kontekstu. Ne bi se složio sa njim. Postoje ljudi kojima to spaše. Ja recimo volim grad Gucci Mane, on je sebi bog, ali ja to uživam u tome. Ja uživam s njim kako on bog, da, razumiješ? Da. Nekima ljudima to paše, tipa njemu, ne znam, Riff Raff, ali nema puno takih likova baš. Ne, da su ono... No, a mislim da čak ni Riff Raff nije tako, ja mislim da sam sebe 100% ozbiljno svačam. Tako da ja se ne bi složio, ja više volim kad neko ono lud, i ja ono svjedočim njegove ludosti, nego da sam i neko baca neke meta baze. Da ne glumi da je lud, nego da je... Ne mislim na meta baze, nego mislim da je autoreferencijalan u kontekstu ono da shvata inflaciju sadržaja i da shvata inflaciju tog i fake rapa da, i ovoga. Da shvaća da je reper i da repa na beat, da nije nešto sad. I onda uzme i kao, znaš, i smeva sve to, razumeš, kao cel, znaš, Andy Milonakis je u tom fazonu. Meni to je jasno, mislim, ja sam donekle u tom džiru, ali ja ne znam da, ja ne volim slušati takav džir. Ja volim baš ono kad neko lud i glup, ono da, volim kad neko zabrije i kad ne mrga nužno, nego kad neko brije na neku šemu i uopće ne vidi ništa okolo, nekom zanimljivije mi je. Pari mi to kad neko udara neke spike, znam i to izgleda kao nekako kao ispričavanje, ono. Ja berem da, znaš, ono, jasno mi je. Nekako, meni su to kad su se Bad Copy pojavili i dobro, njihovi, znaš, oni su to dobro radili. Oni su više se rugali ne sebi, nego više kao cijeloj, koliko sam skužio situaciji. Namjerno su samplirali one ciganske, kad niko to nije radio. Najgrđe bito je se radili. I Bajsni Krutin je u toj periodu bio najjači lik. Najjači lik, brat. Sve su nas oni. Čim otvorio usta, odmah svijet bureka, svijet kapaju gol na bureci. To je papir. Užasno, užas. Ima oni skit. Nije treba, samo otvori usta i odmah. Ima oni skit kada ono neko zove u radio show i onda, haha, kako ste, evo pred sam ubistvom, to je meni dan danas kad me neko pita kako ste, samo mi dođe u glavu da mu kaže ne, pred sam ubistvom. Znaš šta ja znam pogledat, ono kad se ti ima ono neke leće. Da, gospodar vremena, brate. To je isto, ti pogledaš jedan poko, opasan kada to je meni bilo. To je isto jedan od klasičnih internet videa. Ta sočiva sam uzeo kad je tada, jer sam se ložio na onu stvar kako se zove Method Man i Busta Rhymes su imali, su imali... U onome, u vlaku, ono, da. What's happening, tu, i onda su imali Bela Sočiva, razumeš, da. I imali su po jedno, znaš, i onda sam ja kupio kao Bela Sočiva i stavim jedno, ali onda uvek izgubim ovo drugo, ne znam gde mi je, znaš. Da se ne izgubi, sve što je. I tad sam kao ložio sam se strašno, brate, na Method Mana u to vreme. I Kale ubija, Kale... Tu je najjači, brate. Kale, brate... Kale je dalje prisutan, brate. Da, prati se, Kale i dalje pristane. Ej, kažem ti, onda si ti nekako znaš, ti došao iz te sfere na jedan način, ali si vremenom odvojio se daleko, znaš, i ušao si u svoj džir, totalno. Da. Znaš, svoj, znači, znaš, i kažem ti, nema drugog Vojkave, nikome ne može zamijeniti. Ne može. To je možda dobra stvar, jer ono, tipa, sad sam ono, lud i grub, imam ono, diler sam, ali ono, za dva tjedna će doći neki još jači, još grublji. Da. I onda kao, pari mi da ima cijela linija, ti liko... Kako ono... repa o tome nakon 30. zone? Ono. E, brate, kako repat o drogiranju nakon Ludi Srba? Nema nikakvog smisla. Ne možeš, brate. Nema dalje, ne vidim dalje. Kako ćeš ono, šta koje smo, 30 zona, ne možeš tvrđen. Nakon 30 sezone, oni još ima glas, onaj, brate, usereš se, ono, virujem mu sve, brate, samo kažem, uzmi mi sve. Tako da, to je jedino šta mogu raditi, da se ne osjećam glupo, ali sporo ide, jebiga, ono, ide sporo, pun kurac i to mi je jedino što me, ono, ali pari mi da ne padaju koncerti, sve je dobro, album će izaći do jeseni, tako da... Imaš novi album, a? Imam album, ali fali još nešto... Šta još fali? Nešto, hit neki fali. No, fali hit, bravo. Sve je previše alternativno. Ne, sve je ono... Ne, bomba je, znači, album je... Svarno, dobro je kao, ali ono, kad slušaš ono, malo je kao mračnije nego prvi. Aha, neka. Kao Machado. Marijan, sve je malo kao iskrivljeno, ali ono, iskreno je kao... Da. Iskren je vibe, samo ne znam kako će to funkcionirati uživo, morat ću nekako...
prerade, remixe, prerade, ono. Remixe, prerade bito. Znači, disco ono, remix, ono, neke tužne pjesme. Ali, znaš, mislim, bila je korona, bilo je ono sidin, gledam uzid, ono, ne, sad ono, to ima sad novi single koji izađe, gdje baš govorim kako tipka ni lažem da sam u gasu, ono, baš ono kao, ono, u gasu sam sidin sam, tužan, ono, jebate, nema nikoga, pada kiša vanka. A gdje ti je studio? Studio me je blizu kuće. Blizu, a, i onda ideš svaki dan, ili, da. Ili imaš ono rutinu kao ko na posao ideš? Ne možeš, sa malim djetetom ne možeš imati rutinu nikako. Ono, koliko mali sad ima? Sad će 4 godine. 4 godine. Već je, dobar je, već priča o smrti, ono, neki dan govori, meni tužan sam šta će ovaj, šta ćemo mi umriti, nećemo vidjeti kako svijet ide dalje, tako nešto, jebote, imaš 3 godine, brate moje. No. Ove, ali to mi se dopada što nastavio si nekako kroz svoj izraz da evoluiraš kako si se ti menjao i kako su se tvoje okolnosti menjali, kako se tvoj život menjao, znaš, kad je izašla, brate, stvar Umoran, ja sam bio u fazonu. Da, da. Znaš, da. On, znaš, umetnik to to. Moje generacije. To, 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 to. Razumeš, ti si umetnik moje generacije, ti se obraćaš se nama, ono, direktno. Da, ono, da, fazonu, da. To je to, da. Brate. To je bilo toliko, ovaj, kad, toliko je bilo realno da se, ono, dok sam snima taj spot, jednom se samom to osjećaš, šta ja radim, koji je okurat, to kao Truman Show, znaš, ono, kao isti život, kao preslikavan, i u jednom momentu sam smrija, kao, znaš, ono, ovo je preautobiografski, pre pa sam pokušao neke te ljetne hitove, to je propalo grozno, pa uglavnom sjeba sam se s tim, protošao sam sto vremena na to što sam, pomislio sam da mogu raditi single po single, ono, mislim, to ide, ali to ide sporo, to paše, ono, nekim ljudima koji rade te hitove samo, to njima paše odlično. Ali onda sam skužio, brate, ovo ne ide. Jer nemam, kad radiš single, to mora biti, mora rokat. Mm. Nemaš ka prostora za manevar, nemaš prostora za zajebavat se. Nego ono, razmišljaš, to se mora svidjeti babama, mora se svidjeti treperima, mora se svidjeti svima. Tako da, ogromno neko, sebi sam nabija neki psihološki lok koji ono, sam jednostavno mora ka odjebat na kraju. Ima ovo meni non stop šalje bitove i stvari koje još ni neće biti na albumu. Ono, najbolje, koje su meni najbolje neće biti na albumu. Najsjebanije su je biti. Najsjebanije ima ih, znači, hitovi su. Ono, digla si mi skate zrak. Da li?